Priznao je da je boravak na Medenom mesecu izazvao u njemu čudan osjećaj, otkrio kako njihov razgovor u hotelu uticao na njega. Prethodnih par dana je u Eliti glavna tema bila svadba Stanislava Krofaka i Mione Jovanović. Stanislav i Miona su izgovorili sudbonosno da pred reality matičarkom Milicom Kon. Nakon gala svadbe njih dvoje su otišli na Medeni mesec u jedan hotel u Beogradu. Nenad Aleksića je bio zabrinut zbog ovog razdvajanja od svoje devojke i posumnjao da će se vratiti emocije i da će se pomiriti sa bivšim dečkom. Stanislav je danas gostovao u radioemisiji Amnezija koju vodi Milena Kačavenda. On je u razgovoru sa Milenom sumirao utiske o dešavanjima u hotelu. Miona i Stanislav su igrali igru istine i tom prilikom su otkrili mnoge detalje iz njihove veze. Kako si se osjećao dok si provodio vreme s njom u hotelu, upitala je Milena. Na početku sam mislio da neću pričati sa njom, ali eto, igra istine se desila. Na početku je bilo čudno, ali posle sat vremena se opustila i bila je kao što smo bili ranije, čudan osjećaj, rekao je Stanislav. Jel ima neki emocija, upitala je Milena. Pa što se mene tiče, ne znam kako bih opisao, baš čudan osjećaj, rekao je Stanislav. Kakav je osjećaj kad ste otišli tamo, upitala je Milena. Lep osjećaj, opustio sam se, super sve. Kad sam video ljude i telefone, šokirao sam se, rekao je Stanislav. Jel možda postoji neka šansa da vi opet budete zajedno, upitala je Milena. Ne, ja mislim ko ti jednom uradi opet će, rekao je Stanislav. Da li misliš da će te krah veze sa Mionom promeniti, upitala je Milena. Pa ja sam stvorio neki život lep da ne moram brinuti o nekim stvarima. Imam i ćerku, tako da ne želim da uđem u vezu da bih samo bio, rekao je Stanislav. Ti si rekao da se nećeš boriti više profesionalno, upitala je Milena. Ne, hoću, borit ću se, više ću se posvetiti nego ranije sigurno, rekao je Stanislav. Koliko si ranije dolazio u Beograd, kakvi su ti planovi, upitala je Milena. Ja sam često bio u Beogradu i zbog Mione i sve, često sam tu, rekao je Stanislav. Koga očekuješ da vidiš u studiju, upitala je Milena. Brata i ćerku, rekao je Stanislav. Da li ćeš ići u Selce, upitala je Milena. Idem sigurno, meni je tamo najlepše, rekao je Stanislav.